U, kakav sam danas dan imao na poslu. Kažem, imao sam težak dan. Ti znaš da smo mi razvedeni? Znam, pa šta? A mi se onda obraćaš. Jel te opet zvala ona žvalava Nata? Misliš, profesorka Nata, ona čije su deca na švajcarskim koleđima, koja je jedva završila fakultet, ali je maznula muža, ministra, ima kuću, da se izgubiš u njoj, e, ta Nata me jeste zove. Dakle, majstore, da te ubije u pomoć. E, čim padne u depresiju, ona mene zove i onda je super, vidi na šta ličim, dosta mi je svega, nema ručka.